urođen, stečen, racionalan ili iracionalan. Strah je deo nas. Ne, ti ne želiš da uđeš u avion, jer ja sam najjači kada avion poleće. Odraz slabosti ili čuvar bez koga ne bismo opstali kao vrsta. Znate, kad ste mlađi, onda se ne plašite ničega, sa godinama i iskustvom, a to znači s učenjem, strahovi dolaze kao svakodnevna pojava. O stresu na poslu. Kako upadamo u zamku zvanu burnout i kako iz nje izaći? Naučiti da kažemo ne, što ćemo insistirati na tome da se znaju granice našeg radnog mesta, odnosno šta je to što ja radim, šta je to što radi kolega. RTS Lab, u strahu i plamenu, sreda u 18 na kanalu RTS Nauka.